Da li neko želi da iskoristi u preostalom vremenu član 96? Koliko imaju vremena? Redom, da. Koliko imaju vremena? Koliko ima Boško Obradović vremena? Polako, samo da vidimo koliko imate vremena. Nema potrebe da ustajete. Izvolite, dve minute. Moje strpljenje je čelično, gospođo predsedavajuća, ja zaista ću sačekati sve procedure da dobijem pravo na reč. Dakle, naveli smo vam primer i Nacionalnog prosvetnog saveta gde ste smenili predsednika sa stručnim kompetencijama, postavili manje stručnog. Ista situacija u Zavodu za unapređenje obrazovanja i vaspitanja. Jedno veoma konkretno pitanje za ministra zdravlja, pošto je on stručan za ove prosvetne teme. Ako je besplatno školstvo u Srbiji, zašto roditelji plaćaju udžbenike? I kako to nastavnici određuju koje će se udžbenici kupovati? Postoji li država u ovoj državi? Postoji li neki program? Postoji li nešto što će biti objedinjeno u čitavoj Srbiji, a ne jedno u pokrajini Vojvodini, drugo u drugim delovima Srbije? Dakle, ima li države u državi Srbiji ili prosto postoji monopol stranih izdavača koji štampaju naše udžbenike ovde u našoj državi? I da li je to normalno uopšte da nam stranci štampaju naše udžbenike, pišu naše udžbenike ili valjda treba da to radi naš Zavod za udžbenike? Da li je cilj da uništite Zavod za udžbenike da bi stranci mogli da preuzmu kompletan monopol na tržište udžbenika u Srbiji, a već su ga preuzeli u vrlo ozbiljnom i velikom procentu? I posebno važna stvar za kraj, a dobro je što je tu ministar zdravlja jer je tema i tekako u vezi i sa njegovom oblašću delovanja, a to su centralizovane baze podataka, gospodine ministre. Vi uvodite jedan elektronski konclogor u Srbiji. Prvo ste centralizovali sve podatke o zdravstvenoj bezbednosti građana Srbije, naše lične zdravstvene podatke, a sada kroz elektronske dnevnike želite da centralizujete podatke o svoj deci i o svim roditeljima u Srbiji. Ko je vama dao to pravo? Koga ste vi pitali od roditelja da vi pravite centralizovane baze podataka o našoj deci? I da li ste uzeli program Hrvatske akademske mreže i gde će na kraju završiti centralizovani podaci o našoj deci? Veoma jednostavno pitanje. Dakle, ko vam je dao pravo da centralizujete podatke o našoj deci? Molim govornika.